Ostani do kraja videa ako ti se sviđaju slatkiši sa plazmom i kremom od lešnika. Napravi za sebe priliku kada ćeš da isprobaš ovu tortu i obavezno javi utiske. Ja sam je pravila povodom 2. meseca moje bebe, a ti meni javi zašto si je ti spremala. Postoje dani koji nisu samo obični dani, već mali praznici koji praviš za sebe i one koje voliš. Ova torta je nastala iz jednog takvog trenutka. Nije savršena, a nije ni komplikovana. Za mene ima ono nešto zbog čega ću je zapamtiti. U ovom videu ću ti pokazati korak po korak, od kore do filova, da i ti možeš da je napraviš tačno onako kako je ja pravim. A sada počinjemo sa izradom torte. Prvo pravimo koru. U koru stavljam 4 jaja, 4 kašike šećera. Možeš da staviš i više šećera, međutim ja ne volim mnogo slatko. Prvo ćemo da ubutamo vlažne sastojke. U opisu ovog videa ostavit ću vam sve sastojke koji su potrebni za izradu ove torte. Dodajete 100 ml ulja i 150 ml mlijeka. To su svi vlažni sastojci koji su potrebni za ovu tortu. Od suvih sastojaka potrebno vam je 8 punih kašika brašna, 2 kašike kakao praha, 1 prašak za pecivo, 3 kašike mlevenih oraha i 1 vanilin šećer. Polako dodajem i suve sastojke i pomešat ću suve i vlažne sastojke. Na kraju ću dodati mlevene orahe. Ja uvek volim da ih dodam na kraju. Dok sam pravila ovu smesu za koru, mikser se bukvalno borio sa mnom. Ako vam se to desi, ništa neka vas ne brine, zato što ova kora ima veoma gustu strukturu. Mogu da vam dam još jedan savjet, da prvo ubutate belance pa onda žumance kao za klasičnu tortu, jer tada torta, odnosno kora za tortu bude dosta rastresitija. Međutim, ja sam ovaj put ubutala odjednom celo jaje, odnosno sva jaja. Ne samo što se mikser borio sa mnom dok sam pravila ovu smesu, već je i cela kuhinja izgledala kao da je prošla oluja, međutim, kora je na kraju ispala odlična. Smesu pecite na 150 stepeni, malo duže nego što pečete neke klasične kore, zato što je ovo jedna veoma gusta struktura i potrebno je malo duže da se peče. Naravno da znate da je potrebno da proverite čačkalicom da li je kora gotova ili ne. Za koji sekund ćete vidjeti kako kora izgleda. Izgleda zaista odlično. Presečete koru na 2 dela i to je to. Sada prelazim na izradu fila. Za prvi fil vam treba 150 g maslaca ili margarina, 100 g šećera u prahu koji ćete ubutati zajedno, polako, postepeno. Prvo sa kašikom, a zatim ćemo preći kada dodamo i ostale sastojke i na mikseru. Dodajemo i oko 200 g mlevene plazme i sok od
4 pomoranđe za podvezivanje ove smese. Umjesto soka od pomoranđe možete da dodate i 250 ml mleka, odnosno potrebno vam je oko 250 ml soka od pomoranđe, što dođu oko 3 odnosno 4 pomoranđe, a vi ćete i sami vidjeti kakva vam smesa bude bila. Ne mnogo rijetka, a ne ni mnogo čvrsta, da ne možete da je razmažete po kori. Prvo ću ovako smesu da povežem sa viljuškom, a zatim ću preći i na mikser da smesa dobije tu finu kremastu teksturu koju ja volim i zbog čega mi se sviđa ova torta, a verujem da će i vama ukoliko je budete napravili. Ukoliko je već niste pravili, zato što je napravljena po uzoru na ovakve torte koje već postoje, koje sam ja samo malo modifikovala da se meni potpuno svide. Ja u stvari pokrećem serijal ovih torti koji ću da pravim iz meseca u mesec. Nadam se da ćete biti sa mnom i da ćete ispratiti celu ovu godinu. Ako Bože zdravlja, tu smo i pravit ćemo torte. Otprilike sam završila sa izradom ovog fila. Kada vidite da je smesa ovako glatka i da nema grumuljice od plazme, onda je fil gotov. Podelim ga na 2 dela i možemo da krećemo na filovanje. Ovo je moj prvi video posle nekih oko 5 meseci. Ako računamo ovaj video gde sam objavila muziku za Božić, a ako ne računamo njega, onda posle mnogo više meseci. Vidim da ste vi i dalje tu, neki od vas, tako da hvala vam na tome što gledate po nekoliko puta moje videe. Za sve koji ste ovde po prvi put, hvala vam što ste sa mnom. U ovom trenutku sam već bila shvatila da ova torta već može i ovakva da se jede, međutim ovo nije kraj. Potrebno je da se doda još jedan fil da bi ona bila kompletna i takva kakva sam je zamislila. Ja sam kroz vrijeme naučila da pravim dosta dobro torte, međutim ovo je deo koji mi najmanje ide od ruke. To je ovo filovanje, odnosno ukrašavanje torte i morat ću da poradim na tome još mnogo, da bi to izgledalo tako kao što je ukusno. Ako imate manji kalup pa vam ispadnu 3 kore, možete da ne dodajete ovaj završni fil, već da imate fil između 3 kore i onda sledi taj završni fil. Međutim, moj kalup za tortu je nešto veći, tako da sam podijelila koru na 2 dela i imam i taj završni fil. Za prvu tortu koju sam pravila u ovom serijalu imam samo Reels zato što mi beba nije dozvolila da je napravim, odnosno da je snimim u celosti tako kako sam htjela, jer je to bio prvi mjesec, ja nisam bila dovoljno iskusna da i pravim tortu i snimam je i trčim iz jedne sobe u drugu, tako da imam samo deo od slaganja torte ovako, a nemam deo u kome pravim koru i fil. Zatim prelazim na izradu drugog fila. Za izradu ovog drugog fila potrebno su vam 250 g krem sira, možete da uzmete bilo koji krem sir, mascarpone ili neki drugi krem sir, ja sam koristila
krem sir, 1 vanilin šećer i 3 pune kašike krema od lešnika. Nećemo reći koga, možete da koristite bilo koji, da ne reklamiramo neki konkretan krem. Jasno je da sam ovde samo izreklamirala plazmu, međutim to je nešto kao evergreen keks u našoj državi, tako da plazma dobija besplatnu reklamu, a gledat ću da ostale proizvođače ne reklamiram. Već možete da vidite da ova torta obiluje sastojcima koji su jako kvalitetni, ali i jako kalorični, pa se potrudite da ne preterujete sa degustacijom ove torte u velikim količinama. Jedno parče može da bude dovoljno za jedan dan. Vodite računa i o svom zdravlju. Znate šta sam otkrila dok sam pravila ovu tortu? Da je najbolji način da ja dekorišem tortu tako što ću da pravim kašikom ove krugove i da na kraju možda dodajem neke mrvice čokoladne ili neke druge mrvice ili neke druge sastojke tipa mlevene orahe, da je to jedini siguran način za mene za sada dok ne naučim da dekorišem torte. Ako ti se svidela ova moja prezentacija, zaprati kanal kao znak podrške autoru. To mi daje motivaciju da nastavim da snimam i dalje. Ovo sad zvuči kao šala, obzirom da nisam snimala nekih 5 meseci, ali zaista je tako. Jer ukoliko nemate neku povratnu reakciju da je ono što radite dobro, onda vama se i ne mili da nastavite to da radite. Tako da kliknite jedan like i zapratite ovaj kanal ukoliko vam se svidjela izrada ove torte. Eto ga, valjda ćete nešto da naučite iz ovog videa, a to je da u kuhinji ne mora ništa da bude savršeno da bi bilo ukusno. Ono što je bitno da ne zaboravite da uključite rejernu, a ostalo će nekako samo da ispadne. Ja ću nastaviti da dijelim ovakve recepte za torte. Ovo je bio 2. mesec, a ukoliko ti se dopao ovakav recept za tortu, pogledaj i video recept u kome pravim bombar tortu. On se nalazi na mom kanalu, a ostavit ću ga i ovde u opisu videa, kao i gore gde možeš da klikneš. Do nekog novog videa ostajte mi zdravo i ne zaboravite da vi stvarate sebi male i nezaboravne trenutke i niko to neće uraditi umesto vas.